U osnovnoj školi Svetozar Miletić održana je opštinska Pažljivkova smotra. Pažljivkova smotra idejni je projekat Agencije za bezbednost saobraćaja Republike Srbije kojim ona i koordinira, a sprovodi se u više od 70 lokalnih samouprava u Srbiji. Ciljna grupa su deca predškolskog uzrasta i prvog i drugog razreda osnovnih škola. Takmičenje kombinuje igru, zabavu, prevenciju i edukaciju. To je kampanja koja se zapravo zove Pažnja sad i obuhvata decu uzrasta od 5 do 8 godina. Upravo ciljna grupa jesu deca ovog uzrasta jer su to uzrastom deca koji još uvek žive u svetu crtanih filmova, junaka i bezbrižnosti, i kroz ovu kampanju koju sprovodimo cele godine nastojimo da pravila u saobraćaju koja su vrlo važna za njihovu bezbednost pokušamo da utičemo na to da utvrde ona koje su do sada znali, da ih naučimo na neki novi način, upravo na onaj način koji je njima približan, znači kroz maskotu Pažljivka. Inače, u ovoj smotri su učestvovala sva deca, učešće su uzele sve škole, predškolskog uzrasta, prvi razredi i drugi razredi. Ono što zapravo nama jeste cilj, što smo svi sami sebi dali za obavezu, jeste i kroz nacionalnu strategiju za bezbednost saobraćaja da nemamo ni jedno poginulo dete u saobraćajnoj nezgodi. Savet za bezbednost saobraćaja ima izuzetnu saradnju sa svim školama, predškolskim ustanovama, uvek se uključi naravno i policijska stanica koja je Agencija za bezbednost saobraćaja. Bavimo se preventivno-promotivnim aktivnostima, počevši i od roditelja pa do najstarijih sugrađana, a sve u pravcu bezbednosti saobraćaja svih učesnika u saobraćaju. Pažljivkova smotra ne uključuje samo decu, već je korisna i roditeljima i nastavnicima, kao i lokalnim savetima za bezbednost saobraćaja, jer se ovim procesom ukazuje na greške koje deca čine kao učesnici u saobraćaju, a time otvara prostor da se radi na prevenciji.